Znači, zadovoljan sam. Koliko treniram i sa ovim sam prezadovoljan. Da sam ovo istrčao 5 km i 300 uzbrdo, ja nemam riječi. Znači, trener koji je bio prvi rekao je da neću moći istrčati. Kad me je vidio gore u finišu, nije mogao da vjeruje. Rekao mi je, bravo, svaka čast, drago.